Poslednji izbori za savete mesnih zajednica u Paraćinskoj opštini održani su u maju 2010. godine. To su bili i prvi izbori organizovani na osnovu novih statuta mesnih zajednica, usklađenih sa tada novim zakonom o lokalnoj samoupravi. Trebalo je da posle 4 godine u maju ove godine budu održani novi izbori, ali je katastrofalna poplava 15. maja sve što je planirano zaustavila, a aktivnosti preusmerila na saniranje posledica. Tako su izbori za mesne zajednice ostavljeni za kasnije, a onda je na poslednjoj sednici Skupštine opštine odbornik Zoran Jovanović postavio pitanje o terminu izbora, a odgovorio mu je predsednik Skupštine opštine. Vezano za izbore za savete mesnih zajednica, prošle već više od 6 meseci od kraja mandata ovih saveta, ljudi nam stalno postavljaju ta pitanja, pa da li možda dobijemo i neki odgovor na tu temu, kad će biti sprovedeni, na koji način, i sve ostale podatke. Izbori za savete mesne zajednice nisu održani u roku zbog toga što smo imali to što smo imali u Paraćinu elementarnu nepogodu i bit će organizovani, znači, u prvoj polovini godine koja je ispred nas. Na izborima za savete mesnih zajednica 2010. godine bilo je neobičajeno puno kandidata i kampanja je podsjećala na kampanje za lokalne izbore. Izlaznost je bila dobra 50% u selima i 30% u gradu, tako da se u javnosti smatralo da je to generalna proba za veće i važnije izbore.